čestitam praznik, da ste zdravi i živi i uspeh. U životu. Da, moja godina je tamo. Srećan praznik. Povedite jedan filozofiju, ajde mi smo bili film. Dobar den. Dođi tu ga. Eto ga te. Kate? Kate? Ajde čovjek se. Da vi poslužim nešto? Sukcije, samo izvječaj. Se trudimo, no ne možemo. Neko je popredio. Gradvačim samo novinari smo, nema niti jedan novarović. Niste doljeli ušte? Da, ajde da povesti. Ne. Planja da je ravota, tako dobro, v vsakem slučaju, hvala vi na posebno. Evo, vi vedno, da kje bi pozvratili na posebno. Malce? Zajedno malce. Jedan do jedan. Šefe? Jedan do jedan samo. Eto. Pratih už jedna slika, kaj še se zajedno, zemlja taja stavija. Eto. Ti pušti direktno už jedna slika, kaj še se zajedno, zemlja taja stavija. Brzo objavuj, zvoni mi, ko će je gotovo sve. Dojdete malce ponapred samo. Eto, eto. Moram da ga otvorim očive. Hvala vi. Podobite se koji među ataka. Sljedeći tvoj. Pozdrav.